Šetnja kroz lavirinti nasilja u centru grada je još jedna u nizu preventivnih akcija Niške sigurne kuće. Kroz šta žena prolazi dok se nalazi u lavirintu i rukama nasilnika, kako da prepozna nasilje i kome da se obrati za pomoć. Građani su to mogli da vide na slikovit način na Trgu kralja Milana. Ali da sami prođu kroz lavirinti, da zastanu i na tren razmisle kroz šta prolazi žena koja trpi nasilje, kakva su njena emotivna i psihološka stanja i na koja sve iskušenja nailazi. Nažalost, često ni žrtve nasilja nisu svesne da se nalaze u nasilju i zato je potrebno da ih osnažimo i da im ukažemo na to da izlaz iz nasilja postoji. Međutim, ono što zabrinjava je da još uvek u našem društvu postoje stereotipi u odnosu na rodno zasnovano nasilje, pa možemo da čujemo da se često žena žrtva nasilja okrivljuje, pa da se kaže sama je kriva, zašto je za partnera izabrala nasilnika. Takođe, možemo da čujemo da se kaže negde kriva je zato što ga nije odmah napustila, odmah nakon prvog šamara, nakon prvog udarca, nakon prvog poniženja. Većina građana kaže da nasilje u svojoj okolini nije primetila, ali na pitanje da li bi prijavili nasilje se i sami zamisle. Mislim da je zastupljeno dosta i da žene prepoznaju na vreme, ali ponekad su sprečene nekim razlogom da to iskažu i da se brane od toga. Da li biste prijavili kad biste videli nasilje? Pa bi prijavila, ali pa ne znam baš tu informaciju koliko ga ima ili nema. Verovatno, nisam razmišljala, ali verovatno. Zavisi od komšije i ko je kakav, jer imate neko ko će vam vratiti. Tante za tante, što kažu ljudi. Na kraju lavirinta prikazane su institucije i ustanove koje mogu da pruže pomoć žrtvi i pokažu joj da nije sama. Pre svega, tu je policijska uprava, tu je centar za socijalni rad, javno tužilaštvo, sigurna kuća. Tu smo za žrtve nasilja da im pre svega omogućimo izbrinjavanje i zaštitu, ali i da im pomognemo i da se psihološki osnaže i da im pružimo pravnu pomoć. Direktorka Sigurne kuće napominje da tokom vanrednog stanja i karantina nije bilo mnogo žena koje su se javljale u ovu ustanovu. Međutim, nedavno se desio pravi bum pa su kapaciteti Sigurne kuće bili popunjeni. Očekivala sam da će tek nakon ukidanja vanrednih mera taj broj žena koje borave u Sigurnoj kući biti veći. Upravo se to i desilo, mi smo tokom prošlog meseca, tokom avgusta meseca imali pune kapacitete, a naši puni kapaciteti su 15 korisnika. Tako da sada je malo situacija drugačija, ali taj broj se zaista stalno menja, nekad i preko noći. Trenutno se u Sigurnoj kući nalazi 7 žena i jedno dete.